70-godišnji Miloš Luković iz Gornjeg Milanovca dokaz je da hendikep ne mora da bude smetnja za ostvarivanje vrhunskih sportskih rezultata. Iako slep, decenijama je na domaćim atletskim terenima vladao u bacanju kugle i koplja. 79. godine u Smederevskoj Palanci prvi sam nastup imao na republičkom takmičenju. Ja sam 76. ostao bez vida, 78. sam se učlanio u Savez slepih u Čačku, a 79. sam nastupio na prvom republičkom takmičenju u atletici. Osvajač je više od 200 medalja, među kojima je najviše zlatnih. Ja sam bio u Srbiji neprekosnoven po pitanju toga. Ja i danas danji moj rekord nije niko oborio. Ni danas danji. I u kuglanju, na pančevačkoj kuglani, ni u atletici. Miloš je vid izgubio nesrećnim slučajem u 26. godini. S verom u oporavak obilazio je domaće i svetske klinike. Spas je tražio u Rusiji, Francuskoj, Nemačkoj, ali je nakon 2 godine saznao da više nikada neće progledati. Nisam mogao da zamislim da mogu da nastavim život u mraku. Nisam ni čuo za Savez slepih, udruženje to do tada. Posle 2 godine sam se učlanio, video sam da nisam sam, što ono kažu na ovom svetu, koji ne vidi. Tokom proteklih 38 godina, otkako se aktivno bavio sportom, svakodnevno je trenirao. Učešće na sportskim megdanima vratilo mu je veru u život. Život mi se promenio iz korena, što ono kažu. Upoznao sam drugare, mnoge s kojim sam, što ono kažu, celo sportske karijere, što ono kažu, družio se i nastupao. Najbitnije je da sam psihu svoju sačuvao. Podršku je uvek nalazio u svojoj porodici, ali je i on bio oslonac njima. Pa uvek sam imala podršku svog oca, on mi je bio, davao mi vetar u leđa uvek, a jako sam bila ponosna i kad sam išla s njim na takmičenja, veću tremu sam imala ja nego on, jer sam uvek želela tu zlatnu medalju. Posle svih tih tragedija i ja sam nastavio život normalan, vodim porodicu uspešnije nego mnogi videći. Miloš kaže da mu je u sportskoj karijeri najviše značila podrška Nade Vuksanović, sportske koleginice, koja je takođe postizala vrhunske rezultate na domaćoj i međunarodnoj atletskoj sceni. Iako je penzioner, od sporta neće odustati dok ga zdravlje služi.